Ne, I ne, vlada je bilo je slikaš? sa... Vlada je izlaga u Luvru sve slike sa 17 ili 19 godina. Pobedio na digitalnoj umjetnosti, da. Šta je bilo za taj ispit? Da, šta je bilo za ispit? Za ispit je bila mrtva priroda, ono, postavka, mrtva priroda, igračka glava. I meni isto. E. I ovo, kako se zove... A samo što je meni bilo to isto, a samo bilo i slikanje i vajanje. E pa ne, nama samo to je bilo. Mislim, to je bilo ljudi pre, ne znam, 7 godina. Da. 8. 9, 8. Da, 8. I ovaj... I upiši. Ne treba voda, pitaj. Pa da. Da, je bila. Ja volim je relaksa, brate, ja sam malo. Ja obožavam ljudi kada ono, rade na sebi u tom smislu. Ja upisala specializaciju, pa se faksa, nisam završila da posla. Ali ne znači da neću. Ali jedna godina je bila, znaš, i više su bila ne ispiti to. Ovi, nisu toliko biti teški ispiti, nego koliko moraš da pišeš tih radova. To mi je bilo, brat, Simonje. Ja sam diplomski rad sve napravila, samo sam dala njemu, ja mrzim da kucam onom Wordu. Paragraf, jeste, nije, pomeranje, jeste, nije. I onda sam to da Slobodan mi je to odradio. Kad sam zavrala diplomski. Kako ti voliš, Ana? Da, ja sam u nje... Jedan do deset. Sedimo mi. Osam i po. Ma dumaj mi kurac. Sedimo se. Osam i po. Desetka pička ti materijala, osam i po. Slušaš? Pa daj više. Me slušaš? Sedimo kod mene. Na početku i zvoni neko na vrat. I otvorim ja vrat oko 101 ruža. Ti je ogotala. Kako je, kod je neki drugi frajer, gledam, on mi kući. On mi kući, brate, ja gledam da kako mi šalje cveće kad je on tu, brate. Dolazi čovjek kao nosi, kao ne znam od koga je. Ja sad gledam njega, pa majke mi sam si čbor, kako mi šalje. Ja vam rekao kao on mene. Kako ovaj, kako si ti tu? Da, brate. Mora da je neka greška. Neka greška. I kao njega. Ja mu rekao, kad se stuje jednoj ružu, rekao, mogu si joj kupiš, rekao, kog hoćeš da jedemo, znaš. Nemoš ne poslao djevojci kamil, znaš. A šta? Nemoš ne poslao djevojci kamil ruža. A dobro, ne boš u kešu. Kamil ruža. Moj Slobodan je tad nije imao ništa i meni je to značilo, to je puno bilo. Kamil ruža. A sve što evo što se desilo? Istovarali 3 dana. Zamisli to. Zamisli to, vrat. Kamil ruža. A ja sam posađam zetku. To njemu nema da razumeš, teško hvala. Sad on na sve načine pušava da razumeš, ma kakvi, ja pomijela je broj, ma neću da čuvam. Ja u školi zovem, kuca neko na vrata, ovako, buket, korpa ogromna sa cvećem i sve tako kao sa cvećem. Iako, zanimljamo. I ja sam to kad je on došao kod mene pitala, tata...